Poštovani prijatelji, dobroveče, hvala što ste došli u ovolikom broju. Ja dolazim iz Šapca, ja sam gradonačelnik Šapca i predsjednik stranke Zajedno za Srbiju. Šabac je jedno od retkih mesta u Srbiji u kome danas građani mogu da odlučuju sami. I pre nego što sam došao ovde večeras, čuo sam razne priče o Boru i kako to izgleda u Boru i kakav je to život. Ja moram jednu stvar na početku da vas pitam. Da li vas je iko ikad išta pitao? Da li ste ikad išta mogli o bilo čemu vi sami da kažete? Da li iko mogao da čuje vaše mišljenje? Pa kakav je to život? Zar ne delimo svi ovde koji da smo danas na trgu, bilo u Boru ili u drugom gradu u Srbiji gde je Savez za Srbiju boravio, zar možemo da delimo takav život i osjećaj isključenosti da ne možete ni na šta da utičete? Pa čak i da vas neko pita šta se dešava sa našim bazenom Bor, šta se dešava sa našim rudnicima, da li vas iko pitao šta vi mislite o tome? Da li vas iko pitao kako da se potroši jedan jedini dinar iz gradskog budžeta? Nije. Pa kako može neko ko sedi sam u vlasti, bilo u Beogradu ili u nekom ministarstvu, da zna šta treba građanima Bora bolje od vas? Šta treba nekom ko živi u mesnoj zajednici Mladost ovde u Boru? Ne zna i ne može da zna. Zato smo mi u Šapcu osnovali ili napravili jedan model, institucionalizovali ga, tako da svi građani u našem gradu, u svih 62 mesne zajednice, mogu sami da odlučuju o svom novcu koji plate od poreza na imovinu. To nije veliki novac, a sam siguran da ga, na primjer, u mesnoj zajednici Mladost ovde u Boru ima nekde oko 50.000 evra. Ja sam siguran da kada biste pitali svakoga iz te mesne zajednice kako bi on potrošio svoj novac, tih 50.000 evra, da bi imao svoju ideju. Kada ljudi dobiju priliku da slobodno odlučuju o svom novcu, oni uvek donose dobre odluke. Tako su meštani Šapca odlučili da svoj novac u mestima u kojima žive potroše na dečija igrališta, na svoje vrtiće, na svoje škole, na svoje puteve. A oni to bolje znaju nego ja. I oni će to bolje znati nego bilo koji budući ili sledeći gradonačelnik ili predsednik opštine. Pa zašto je tako teško dati to pravo građanima da budu ljudi? Zašto je teško dati slobodu ljudima u ruke? Srpska napredna stranka nijednom nije glasala za to da građani dobiju pravo da odlučuju o tome. I oni to neće uraditi ni u Boru. Neće vam dozvoliti to pravo. Onog trenutka kad Savez za Srbiju dođe na vlast, onog trenutka kada počnemo da pričamo iskreno i otvoreno o slobodi sa svojim građanima, možda postoji šansa da počnemo da živimo bolje. I to je ključna tema zbog koje smo se mi skupili ovde večeras. Da li smo mi svi slobodni ljudi? Da li možemo slobodno da odlučujemo? Bez slobode nema boljeg života. Ključna stvar je da li mi želimo da u Srbiji u budućnosti o nama i o našoj deci, o našim unucima odlučujemo svi mi zajedno ili da odlučuje jedan čovek. Za šta ste vi? Hajde da damo priliku ljudima da slobodno odlučuju, to u ovom trenutku može da vam ponudi samo Savez za Srbiju. Slobodni ljudi za slobodnu Srbiju. Živeli!